idemo na krštenje. Želim da vam pokažem šta ću da obučem. Ovu haljinu imam već jedno 3 godine, ali je nijednom nisam nosila, a prelepa mi je i evo dočekala je svoju priliku. Na telo stavljam Nux ulje, zato što ima šljokice, lepo neguje i prelepo miriše. Dodat ću malo ovog Gizu ulja. Gizu parfem i kao što možete vidite, potrošila sam ga. A što se tiče samog parfema, tu ću staviti ovaj Yves Saint Laurent, mislim da je Libre. Mogla bih da dodam ovaj Nars sjaj malo. Zašto da ne, da se svuda šljukičamo. Ovu torbicu, zato što ima crvenih detalja, a i malo da razbijemo ovo crnilo. Pošto idemo sa decom, želim da mi bude udobno. Mislila sam ovaj Liu Joe koji imam 100 godina, ali mi ceo fazon kao ide zajedno. To bi bilo to i izgledalo bi ovako. Meni se jako dopada i ova haljina je pamučna i jako je prijatna. Kao da nemaš ništa, a znam da tako možda ne deluje. Ja sam mislila da će mi biti pretoplo, ali ne. Ona je toliko lagana i savršena za današnji dan. A i pošto idemo sa decom, bit će mi zgodno da se krećem, mogu da se savijem, mogu šta god. Ne moram da brinem ni o čemu i crno, pa će se manje vidjeti ako mi isprljaju. I to vam je, ljudi, to odoh i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!